I pozdrav svima. Danas ćemo igrati sport head futbal. Pa da počnemo, ja sam uzeo United, sad igramo trenutno protiv Arsenala. Moramo da ih dobijemo, evo. Da vidimo kako stojimo. Ajmo bre. Ajde Runi. Tu bre, šta je ovo? Jao bre. Ajde Runi. Runi, tako je bre Runi. 1-0 vodimo. Ajde sad daj go. Ajde Runi, Runi prečku pogodi Runi. Ima veći go od mene. Tako bre. Da nastavimo. Ajmo. Ne bre. Ne. Runi bre. 2-1 je. Sad ne smijemo nikako da primimo gol. Tako je bre. Vodimo 3-1. Sad će vjerovatno i kraj, nema vremena. To bre, pobedali smo ovu. I sad smo prvi na tabeli. Uzet ćemo jump. I sljedeća utakmica nam je protiv Boltona. Može. Da krenemo. Boltone. Došlo i tvoj red. Ajde bre. Tako je bre Runi, 1-0 vodimo. Vidimo što ima izbušna lopta. Što ovdje može zanimljivo. Ajmo. Ne. Puti. Evo ga. Ovo je. Tako je bre Runi, 2-0. Ovo moramo utakmicu da dobijemo. Zato što se onda održimo na prvoj poziciji, ne bre. Idemo. Udri bre. Evo ga. Ajde. Ajde bre Runi više. Jao prečku. Jao bre. Ne bre. 2-2. Sad ubadaj, evo ga, to bre. 3-2, idemo. 3-2 vodimo. Ajde sudija bre, sviraj kraj. Ajde nazad da se aha, sad će kraj. Idemo, 4-2, za sad smo sigurno prvi na tabeli, idemo bre. Bravo Runi, će biti 5-2. Runi, 5-2. Dobro, nema već 4-2 pobedili smo. Sljedeća utakmica je protiv Chelsea. Sad smo treći, vidi. Dobro, ajde, sljedeća utakmica Chelsea nam je četvrti. Mi smo ispred njega za 2 boda. Sad trebamo da dobijemo da bi se podigli. Ajmo. Drogba ili Runi. To će biti napeto. Ajde, pređi ga. Ja, bre, to. Evo ga, 1-0 vodimo. I sada polako, ali sigurno idemo ka pobedi. Da, bre, i drugi gol. Bre, vamo. To bre, 2-0. Idemo. Idemo, vamo. Dobre, neke bombe padaju. Sad ako me pogode. Pa bre, Runi, šta radi? Gledamo. Umalo da spasim gola, ništa. 2-1, ovo je napeto. Napeta utakmica. To je, ajde, evo ga bre, 3-1 vodimo.
I sad smo verovatno pobedili. Ajde bre. O ne bre. Sad ne smemo da primimo gol. Sad smo u velikom problemu. Pazi sad. Rooney, pazi sada. Tako je bre Rooney. Majstorio bre. Rooney u pravom momentu izvedi svoju majstoriju. Pazi, pazi. Ne bre. 4-3. Ej, sad se treba čuvati. Idemo, jao, dobre, pobedili smo. 4-3 i sad smo prvi na našoj tabeli. I uzet ćemo kik, ajde ovo, da vidimo. Sljedeća nam utakmica protiv Stoke Citya. I sad igramo na vreme. Ja ne volim ovaj teren, užasno ga mrzim. Evo. Jao bre, zašto uvijek izađe lopta kad pogodim gol, uvijek izađe. Dođi, duk. I ode. A imam sam super speed. Ne! Zakasnio sam. Jedno novo me vodi što u City. To ne valja. To ne valja. Idemo bre. 1-1. I 1-1. Idemo bre. Svaka čast Rooney. Joj. Ajmo. Ajmo bre. 3-1. 3-1 vodimo. I sad polako možemo utakmicu da privodimo kraju iz 20 sekundi, a to je... Ja, ma džaba druže tebi novi gol. Kad sam ja probati. Evo, 4-1 vodimo, 5-1 izvinjavam se, gledajte. 4 sekundi do kraja, pobjeda, sigurno. Ne bre. Te pa nećeš mi dati. Ne! 5-2. Sad moram ti da 6. gol. Idemo bre. I sad puštam. Neću sad ni da igramo i 3 sekunde. I pip. Kraj. I ovo smo pobedili 6-2. Vidimo i dalje smo prvi. Ajmo, sad igramo protiv Norwich. Njih moramo isto dobijemo. I tako bre. Odmah na samom startu vodimo 1-0. Da vidimo sada. Pazi, ne. Dobre. Pazi. I puf, ljudi. Da se ja vratim nazad, pošto nemam srednji brzi speed. Joj, 1-1. I ovo je loš ti. Ali Rooney bre. Ja, Rooney. Šta ću da ti radim? Ne! A ne, Rooney sad. Ja, Rooney, joj. Sad si skupi. Ajmo Rooney. Dobre, pretrače ga. Ma džava bre, tebi. Izvukuje se sada. Neka. Sad vala neće. Kaj je ovo? 3-1. Izgledat ćemo prvu utakmicu izgubiti. I da, izgubili smo ovu utakmicu. Ali dalje smo prvi. I pozdrav ljudi, to bi bilo to što se tiče prve epizode Sport Head Futbal. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!